fizički posao. Pogledajte ovo. Je li ide ruka, majko? Ide, sin. A ja nije mogla? A nije, pa nisam mogla. Znali da ja dovde i onda uhvatim ovo ovako kao da je razdrma, ali dokle? Dalje ne, ja sad ovo vidi. Gospodski. Mora još jednom da dođem jako te. Dok ne odem do Niša. Majke. Još kad je Antonova grba, ne može da mi se ispravi. Ja sam osetio da je nešto... No, pa hladno. Braj, lupu, pupu, šta je? Čekaj, da ga samo još jednom vidi njena nešto. Aj, leži na tom. Na leđe, izvini. Aj, samo da vidi nešto. Nisi mada, se zove s mene. A, vidi mamu. Evo je mama. Belo. Belo, belo. Znaš šta sam teo da vidim? Ajde, do dograde. Koliko sad kolene idu prema tebi? Pa lepo, bebo. Malo. Vide više. Ali sad došlo iz vrljanja. Došlo iz vrljanja sada. E, ja pričam Igor za ovu klasičnu... Za ovu klasičnu odrebu. Aha, aha. To sam rešila, ja sam rekla da imam. Kaže, nema, ima. To je i dole po zdravljenju mnogo ljudi se stavljate. Molim, molim. Gledaj. A malo pre bilo... Evo ga. Dobro. Gledaj. Znači, sad je već iskupljen. Vidiš. I ide još. Malo bi si tu negde kočio. Da. I, znači, bilo je ovako i lufta, gledaj. Pa ti je i crena, tako? Daj, vidimo dalje. Da vidimo ovu. Ispred, ispred, matematika. Viš koliko se odskraša. A dobro, gde mu staviš prst ovde? Gde tačno? Ti možeš da je staviš i ovde i da mu odmeriš. Njemu bi, recimo, prvi put bilo ovde. Ovako. E, gledajte. To je ono što ti čuo u ime. Napri se, sad, sad, sad. To je to. Ajde. E, to sam teo da vidim. E, Nina, kaži šta tebe boli. Ramena i ovo dole. Ramena? I ovo dole, ovaj levi deo. Gluteus. Ma nije, brate, gluteus. Pa ne, ovo da kažem zadnji gornje guze. Ovo. Pa to je gornje guze. Dobro, aj neki gud. Ova. Igor, ja ti rešim. To? Sad ćemo da se znaš. Preživeš. Idu vam ću izaj majca. Opustimo. Maksimalno. Opa! Sve ješ smiješan? Majka se smije. Ajde, ona šta piše još te kosti. Ona stalno pucaju. Čerka. I čerka i unuka. Kad počnem prstima da pucaju, mene tako tu nervira. Ukrsti prste na tebe. Arturom izlazi za tebe. Još malo ovako možeš nazvati. E tako, ukrsti prste. Uzmi vazu, izbaci. Neće da ti... Neće. Okreni se ka majici. Daj mi ruke. Daj mi ruke. Uzmi vazu. Čekaj. Progodat ćeš vam? Uzmi vazu i izbaci. Malo da odnoviš. Da mi dušu. Ne? Ne. Pa vidimo. Inače, bila bolna dimasa. To? To?
Što vam do leđa bole? Bole, neće da radi. Ti kažeš, treba kokoške se nahrane, kaže, bole me leđa. Isprovalili smo. Sad boli me dup. Za kokoške. Pa je li tako? Pa malo je. Bole dupe za kokoške. Dobro, pusti se samo ruke, stavi tu. Viš, muški, gledaj. Pa da, ona nije prvi put. Koliko je elastičnije za žene. A ona nije prvi put. I nije prvi put. I nije. Prima tebe već. Eto malo zajebala. U kom delu? Dobro, dobro. U kom delu sam je reći? Pa tu. Pa baš tu. Dobro, dobro. Tu mnogo bolje. Ajme na stomak. Kako se ne... Glava tu. Glavu u fioku. Ruke pa do tela. Mama, evo tvoj krvi do. Pa ja vidim šta da radim. Kako to kad skrčavaš. Uđe vazduh. Sad kaži gdje. Pa sad kad tako mu pockaš ne boli. Ali ovo, ovdje generalno, taj deo tu. Tu? Čudo, oni se neko šifteli, bre. Ne se neka. To bolje, jel? Bolje. I unučić i one, ja to ne mogu da shvatim. Tu, a? Bok prema meni, što blizu ivici. Kako ona zna, vidiš? Šta zna? Bila je već, pa znaš. Ništa ne boli. A gdje sam boli? Sad ćemo vidjeti. Ona je već bila, možemo malo jače. Boli je. Pa liječi, ja bi kukala. To ti se čini. Ništa razgibane. Vidiš kako kod njenike, ne? Kod tebe ovdje. Jer smo muško. Mi smo malo drugačiji. Anatomski skop.
Držiš se, ne čuje se za sto. Duša se za sto. O, kevo, dok ne doteremo do ramena, ne puštamo. Nemoj, molim se, to će da boli. A jedna balerina, šta će je to? Samo da ne boli. Leći. Muški. Vrati joj milu za drago. Jače. Nemoj da te ja pomeram. Ajme druga. Vidi, ne sloni se čovječ. Tu stani. Ko nože, sam znam. Druga. Niže. Tako, sam znam. Sedi malo dvoji. Digni malo. Sediš. I podineš noge. Ravno. Aha. Znači ravno. Jebo ti go radiš i ja to dupo. Šta ću? Da sam kora nije 140 kila, bilo bi drugač. Ti nina na stomak. I tako. Uzmi vazduh. Raus. Uzmi još jedan. Izbaci. Izbaci. Tako. Kako dobro. Lepo pupo, brate. Lezi, lezi, lezi. Hvala, doktore. Bez tebe ovo ne bi bilo ovako uspešno. Odmori malo. Hvati vazduh malo. Kako? Hvati vazduh malo. Da. Pa ne, znaš kako ovo prija. Sad ćemo da imam. Šta i kako dalje. Šta se osjeća.